ogromnu tremiju, moram da vam priznam, odmah pre nego što počnem uopšte, zato što i ovde za stolom, a i među vama ima i mojih profesora i skoro da znam čitavu generaciju. Pre svega svaka vam čast. Nekih 5 godina sam direktor, u juna meseca, pardon, svake subote sam ovde, ispoštujem, dočekam svaku generaciju koja obeležava neki jubilej, ali moram da vam kažem da ste nekako najbrojniji. I na tome još jednom svaka vam čast. I želim vam da još dugo, dugo slavite i opet ću reći, kao što rekao prošlog juna nekoj generaciji, neka vas na sledećoj proslavi bude još više. Neki se pogledaš pa kaže kako ovo je luka. Verovatno ima onih koji su opravdano ili neopravdano odsutni. Sigurno da ima takvih. Ne znam zbog čega nakon toliko godina. Želim vam dobro zdravlje, dobro raspoloženje, dobru energiju kao što se osjeća od celog jutra ovde. I pre nego što vam kažem nekoliko rečenica o školi, ispričat ću vam jednu anegdotu od pre 2-3 godine. Moja generacija je slavila jedan jubilej i generacija profesorke Cole je slavila, koliko ste vi imali, 20, 30, 70, koliko godina? 60 godina je slavila generacija profesorke Cole, moja generacija je slavila 30 godina. Naravno, prednost su imali stari, bili su ovde ljudi koji su slavili 60 godina, moja generacija je čekala ispred 30, ja sam ispratio ove starije, sišao dole i školska drugarica profesorke Cole je rekla: "Lele, lele, sad se izmešava, ne znamo koji će ide u kafanu." Meni je to zaista bilo divno i njih je bilo poprilično, vas je više moram da kažem, ali je dokaz, verovatno, da taj neki dobar, pozitivan duh je u stvari ono što nas sve čuva. Još jednom vam želim da još dugo, dugo slavite, da budete zdravi, da se viđemo ovamo, da dolazite, naravno, kad god imate vremena. Ja ću vam sad nekoliko samo rečenica reći o školi, neću vas zamarati, naravno, vi ste drugi povodom ovde, da tako kažem, ali možda neki od vas i ne žive u Pirotu, pa samo nekoliko rečenica o školi. Sama zgrada je završena 1907. godine, škola postoji već 138 godina, znate da je zgrada pod zaštitom države, da je proglašena spomenikom kulture, trenutno u školi radi 50 profesora, sve se promenilo. Verovatno ste čuli onu rečenicu: gimnazija nije kao što je bila, i moram nažalost da vam kažem, to je tačno. Ali ne možda u nekom negativnom kontekstu. Mene boli zaista kad to čujem, gimnazija nije ono što je bila, ali kad pogledamo oko sebe, ništa nije kao što je bilo. Ni saobraćaj, ni banke, ni industrija, ništa, ni druženje. Ja sam mlađi od vas, pa je ogromna razlika između, recimo, komunikacije koju sam ja imao tada sa vršnjacima, ili kako sam se ja družio, kako su se moji roditelji družili sa svojim prijateljima, kako ste se vi družili, sve se preokrenulo. To je jednostavno sistemski, da tako kažem, na kraju krajeva u 21. veku smo. Malo pre smo komentarisali i profesorke se našarali, rekao da će vratiti jednu maturantkinju koja je zakasnila. To sam mogao i ja da radim na početku svoje karijere kad sam počeo da radim kao profesor. 25 godina sam inače u ovoj školi. Sad đak može da uđe u 8:30. Profesor ne smije da mu kaže ništa. Ne smije da mu kaže izađi napad. Ali to je, manite sad to kašljenje, nego što je to toliko otišlo daleko da đak može bilo šta da uradi. Može profesor da uvati za uvo. Profesor ne smije da mu kaže izađi napad. Ne smije mi napad. U tom smislu... Znate šta? U tom smislu gimnazija nije ono što je bila, ali jeste po mnogim stvarima, a evo reći ću vam samo nekoliko argumenata. Ono po čemu je gimnazija od uvek bila poznata, postoji i dalje. Na prvom mestu
najbolji đaci iz čitavog okruga su đaci naše škole i dan danas. Bravo. Od 100 maksimalnih poena prethodne školske godine, poslednji iznad crte je imao 94,70. To se nešto nije pisalo mnogo u novinama, zato što nismo u Beogradu. Beograđani su se hvalili kako zadnjih od njih ima po 92,90, naši ima 94,70. Nebitno je, neke se hvale, bitno je da, da su nam deca najbolje, zaista. Druga stvar, ono što je odlikovalo oduvek ovu školu su takmičari. Ove školske godine, mada su takmičenja još uvijek aktuelna, 130 učenika je do sada predstavljalo i gimnaziju Pirot i Pirot na državnim takmičenjima i svih oblasti koje se izučavaju u školi. Od srpskog preko stranih jezika, istorija, fizika, hemija, biologija, matematika itd. itd. I naravno, pošto se ovde obrazuju svestrane ličnosti, da tako kažem, tu su i sport i muzika, prethodne školske godine, s obzirom na to da imamo rezultate, imali smo iz svih ovih oblasti jedno od prva tri mesta na državnom nivou. To je ono što je krasilo gimnaziju, a krasi i dalje. Druga stvar, 98% naših učenika upiše i završi željene fakultete i pretpostavljam da je slična situacija, ili koliko sam čuo da je to bilo i kada ste vi bili maturanti. Bez obzira na sve, svi nekadašnji gimnazijalci su uspeli u svojim profesijama, bez obzira da li su završili fakultet ili nisu, ali su, da tako kažem, poznati. Sljedeća stvar koja nas izdvaja od drugih je to što imamo virtualno odjeljenje, odnosno od pre punih pet godina imamo i odjeljenje prirodno-matematičkog smjera koje deo predmeta sluši na francuskom jeziku. Tu se opet svrstavamo u elitu. Možda se nekom ne sviđa ta reč, ja ću slobodno da ju upotrebim. Elitu u tom smislu da smo u društvu Karlovačke gimnazije, dakle Sremski Karlovci, Zmajovina iz Novog Sada, Treća Beogradska, Padovac Valjevo i Svetozar Marković iz Niša. Pet gimnazija u Srbiji ima nastavu i na francuskom jeziku. Šta to znači? To znači da naši učenici matematičkog smera, fiziku, hemiju, biologiju, geografiju, matematiku, informatiku, sociologiju itd. slušaju i na francuskom jeziku. Uzmite onaj izveštaj koji je izdat 1979. godine povodom 100 godišnjice, kad čitam o ljudima koji su radili ovdje, malo ne svaki profesor znao po neki strani jezik. Drago mi je da se, ako tako smijem da kažem, to neko vreme vraća. Bez obzira na mizerne plate, slobodno to mogu da kažem, ni na kakve plate, profesori su nekako motivisani i zamislite sad i profesora fizike, profesora hemije, profesora matematike koji uči francuski i koji mora da polaže francuski i da dobije to međunarodno priznatu diplomu. Kažem, nikakve motivacije nekakve nema financijske, ali to je valjda ono što je uvek odlikovalo ljudi koji su bili u ovoj školi. Ogromnu tremu imam, ponosa naravno podsjetnik, neću još dugo da... A što kad mi imaš tremu, mi imamo tremu? Pa imam i zbog vas pod jedan. Onda sam malo pre vidio profesor Dragišu tamo među džacima. Ja. Pozitivna tremu, pozitivna tremu. Pa ja imam tremu od... Htjeli ste da mi izbacite malo, evo tako?